Dud je drvo koje raste svuda i nije mu potrebna posebna briga i nega. Ne prska se nikakvom hemijskom zaštitom i zato je potpuno organski uzgojen plod. Ljudi su u većini slučajeva nesvesni koliko je dud lekovit i koristan za zdravlje. Džem od duda nije uobičajena poslastica na trpezama. Plod duda je mukotrpno sakupiti, sortirati i sačuvati do prerade. Bobice su jako osetljive. Ovako to izgleda kad odeš u prirodu po kanterion, a nađeš divlji crni dud. I pođeš naravno bez opreme. Rezultat toga su ovakve ruke. Džem od crnog duda je prava riznica vitamina i jedna kašika dnevno može poboljšati krvnu sliku, smiriti nervozu i poboljšati san. Plodove duda dobro oprati pod mlazom vode. Osnovna mera je 1 kg dudinja. Odseđene plodove duda izgnječiti ili samleti. Samleti dobro da se i drškice samelju ili ih odstranite pre mlevenja. Mleveni dudinje sipati u šerpu. U ovako mlevenu masu dodati 500 g šećera. Staviti u masu koricu i sok od jednog limuna. Staviti na šporet i kuvati uz neprestano mešanje. Vreme kuvanja zavisi od količine koju imate. Ako imate manju količinu, vreme kuvanja je kraće, ako imate veću, vreme kuvanja je duže. Okvirno od 30 do 60 minuta. Vruć džem sipajte u čiste zagrejane tegle. Čuvajte na hladnom i tamnom mestu. Džem možete koristiti kao namaz, kao dodatak kolačima ili sladoledu, ili jednostavno jednu kašiku svaki dan za bolje zdravlje, manje nervoze i lepši san.